Zazru. Da, kralju? Odvedi Nalu kući. Moraću sina da naučim pameti. Hajde, Nala. Simba? Srećno. Simba. Simba, mnogo si me razočarao. Znam, tata. Mogao si da stradaš, opet me nisi poslušao, a sem toga, ugrozio si i Nalu. Tata, hteo sam da budem hrabar kao ti. Hrabar sam samo onda kad moram. Simba, hrabrost se ne dokazuje srljanjem u opasnost. Ali ti se nikad ne uplašiš. Danas jesam. Stvarno? Da. Da ću da te izgubim. O, i kraljevi se ponekad uplaše, ha? Mhm. Ali znaš šta? Šta? One hijene su precrkle od straha. Niko se ne kači sa tvojim tatom. Dođi ovamo. Ne, ne. Imam te. Tata, mi smo drugari, jel da? Tako je. I uvek ćemo biti zajedno, zar ne? Simba, ispričat ću ti nešto što sam čuo od oca. Pogledaj zvezde. Veliki kraljevi iz prošlosti gledaju nas sa tih zvezda. Stvarno? Da. Kad god budeš usamljen, seti se da su kraljevi tu da bi te vodili, baš kao i ja.